pokušavaju da reše što pre. Luna Đogani i Marko Miljković sinoć su se uključili uživo putem Instagrama kada su odgovarali na pitanja fanova. Jedno od njih bilo je zašto njenom psu toliko opada dlaka, Luna je zabrinuto rekla. Ima problem sa žleznom, pokušavamo da nađemo rešenje. Stalno je uznemirena, mnogo jede, često ide u WC i zato je opada dlaka, rekla je tužno Đoganija.